prvo da se osvrnemo na dosadašnje rezultate OROK Mačve. Mačva, dva velika protivnika u poslednjih 10 dana. Kakvi su utisci, evo sad postavljate? Tako je, ja bih se prvo osvrnuo na ovaj istorijski uspeh kluba. Ovaj, kako sam čuo od svih, a evo sad sam ja deo tog kluba od nedavno. Ovaj, ući u 8 ekipa u Srbiji je zaista za ovakvu malu sredinu ogroman uspeh i želeo bih svim sa igračima da čestitam od prvog do posljednjeg. Svi smo se borili, presudile su neke 2 ili 3 lopte, što opet, tako je to u sportu. Ali ne dešava svakog dana da budeš u osamu, u zemlji u kojoj živiš. A druga stvar, osvrnuo bi se na ovu utakmicu koju smo odigrali nerešeno. I to niko nije očekivao nerešeno, iskreno, očekivali smo neku malo lakšu pobedu, ali šta je tu, je lopta okrugla pa idemo dalje. Sledeći je na redu jedan od najozbiljnijih protivnika u Super B ligi, je li sve spremno za nedelju? Pa ja bih možda rekao i najozbiljniji protivnik u Super B ligi, ali evo, momci su u prvoj polusezoni pokazali da mogu i sa najozbiljnijom ekipom da igraju, čak su i pobedili. Pa što da se to ne ponovi ovde u Mačvi sa mnom i sa još ova 2-3 nova momka, pa da budemo opet svi veseli kao i na polusezoni. Ja bih samo da se zahvalim do sada publici na vernom navijenju i da ih pozovem da u nedelju u 20 časova u sportskoj hali u Bogatiću podrže do sada još veću i jaču podršku meni i ostatku ekipe i da eto kažem da se opet svi zajedno radujemo nekom novom uspehu.